zapravo ja više decenije obilazim planinske vrhove u Srbiji, ali ovaj rad na njemu intenzivno sam radio nešto malo više od 2 godine. 2 godine je trebalo da se tako nešto uradi, osim toga ja ovo nisam radio sam. Nataša Zelić, mlada koleginica, ona je student geografije, radila vrhove Kosova i Metohije i deo istočne Srbije. Dragana Milošević-Planić je radila neke vrhove u Šumadi, a desetine mojih kolega planinara iz Srbije su radili na reviziji ovog spiska zajedno sa mnom. Dakle, tokom tih terenskih istraživanja zajedno sa njima vršili smo reviziju tih vrhova. Nisam ja imao sada resurse da tome posvetim više decenije rada, ukoliko se naravno u nekom narednom periodu ukaže potreba, ukoliko ovaj spisak ima svoj smisao, ja se duboko nadam da ima. Tamo negde u nekom narednom periodu ovaj spisak, ova baza podataka će doživjeti svoju reviziju i proširenje, pa ja mislim da u Srbiji postoji negde oko 7000 planinskih vrhova koji bi se mogli naći na ovakvom jednom spisku, takav spisak bi onda bio sveobuhvatan, zahteva još nekoliko godina rada.